Vicepremijer Srbije Ivica Dačić očekuje da trud Srbije u pristupu pregovora sa Evropskom unijom bude verifikovan što skorijim otvaranjem poglavlja 32 i 35. On je istakao da je Srbija spremna da uloži napor u prevazilaženju situacije nastale usled incidenta tokom fudbalske utakmice Srbija-Albanija. Srbija se je oduvek trudila i bila spremna da uloži napor. Za rezultat su potrebne dve strane, kao što je za ljubav potrebno dvoje, pa tako Srbija ništa neće moći sama ako nema partnera u poslu. Za sada se Srbija trudi i ulaže napor, a ljubav je jednostrana. Odluka da se poseta premijera Albanije Edija Rame odloži, a ne otkaže, doprinosi smirivanju situacije posle incidenta na fudbalskoj utakmici, ocenjuje zvanični Beograd. Za zvaničnike, razume se, to znači, a za one gore navedene koji pale pekare, to znači priliku da još koju zapale. Predsednik Nacionalnog saveta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić rekao da je upućeno pismo tribunalu u kome se traže informacije ukoliko imaju saglasnost optuženika Vojislava Šešelja i Gorana Hadžića o njihovom zdravstvenom stanju. Da nije to Marko malo kasno na Kosovo stigao? Više hiljada advokata protestovalo i juče, nešto više od sat vremena ispred zgrade vlade Srbije, nezadovoljni što se njihovi zahtjevi ne rešavaju. Traže od premijera da odredi kompetentnog pregovarača i po mogućstvu onog koji će udovoljiti svim njihovim zahtjevima. Rusija može najmanje 4 godine da izdrži sankcije koje je uveo Zapad zbog situacije sa Ukrajinom, procenjuje Nemačka obaveštajna služba, a prenosi Deutsche Welle. Ne znam kako treba čitati ovu informaciju. Je li nam to krivo ili zavidimo? Noam Chomsky, lingvista i filozof, kaže da su napadi američkih dronova i ratovi koje je izazvao Vašington bili najveći teroristički napadi u ljudskoj istoriji. To je Chomsky rekao u Ciudad de Mexico. Valjda zvaničnici u Vašingtonu nisu čuli, inače će i Chomskom da uvedu sankcije. Grejna sezona u Nišu počinje sutra. Počela bi i ranije da nisu temperature bile visoke. Građani bi da i dalje temperature budu visoke. Više im se dopadaju od visokih računa toplane, a i sunce nekako jače i bolje greje. Otvorena druga po redu kancelarija Centra za socijalni rad u opštini Pantelej. Sve je više sirotinje, ali i kancelarija. Vidjet ćemo ko će da pobedi. Korisnici novčane socijalne pomoći u buduće će dobijeni novac morati da zarade. Uredbom vlade Republike Srbije od 17. oktobra radno sposobni će morati na poziv lokalne samouprave da rade, a u Nišu takvih ima oko 7.500. Ako, baš dobro. Neka barem oni zarade to malo što dobiju kada oni drugi sa punim džepovima nemaju šta da rade, a prinuđeni su da zarade. Ispred zgrade javnog preduzeća objedinjena naplata red do ulice. Građani žure i guraju se da plate račun. 5% popusta ako se račun plati do 20. u mesecu. Kad plate, preselit će se na šalter elektrodistribucije. Ako nastave tako da štede, možda će moći i cipele da kupe bez kredita. Sirotinjo i Bogu si teška, kaže naš narod. Ono jeste tako, ali siromaštva se ne treba stideti. Ima mnogo više ljudi koji bi se morali stideti svog bogatstva. A i to je relativna stvar. Ko kaže da je siromašan onaj ko nema para da plati račune? On samo nema para, nije siromašan. Siromaštvo je stanje duha, a ne džepa.